Mares Lab događaj nam je ovdje doveo još jednu bitnu facu iz Mares i SSA sveta. Ovdje pričamo sa Sinišom Lazarevićem koji je area manager za teritoriju Balkana i regiju uopšte. Također je vrlo bitan čovjek u SSA-u i on je ovdje bio isto jedno oko Saurona za čitav događaj koji se ovdje organizovao. A meni je istovremeno dao priliku da ga zgrabim malo da popričamo na temu Maresa SSA-a, da istračarimo i da ga uhvatimo za ušu da nam kaže šta ima novo i šta se planira. Siniša, vrlo mi je drago da sam te uspio. I meni isto. I meni je drago da smo proveli ovih proteklih par dana skupa i zajedno i da se mogu da sarađujem sa vama u novom seminaru. Pričaj mi malo, reci mi malo nešto više o tvojoj funkciji, malo više o Maresu, to svakako. Može ovako. Kako izgleda ta Mares priča i tvoja uloga u tom sistemu? Što kaže ovaj Zeronijec je to vrlo jednostavno. Mares je kompanija koja već prošle godine smo proslavili 75 godina postojanja, što znači da je dugi niz godina iza nas i uspešan, naravno u čim postojimo 75 godina. Ludoviko Mares, čovjek koji je zahvalan za uopšte priču kompanije Mares i sve koji je, da kažem, pionir i osnivač naše kompanije. Trenutno smo jedan od lidera, tako da kažem, u svetu proizvodnje ronilačke opreme, pripadamo HEAD grupaciji. HEAD je kompanija koju svi znate, već proizvode rekete za tenis, proizvode skije i tako imaju treći segment, a to je ovaj naš vodeni deo i gde sam ja i predstavnik toga za Balkansku regiju. Tako da zemlje koje ja pokrivam, to su, da kažem, trenutno 6 zemalja, Srbija, Bugarska, Makedonija, Crna Gora, Albanija, Bosna i Hercegovina. Tako da vidjet ćemo, možda bude još neka tu iskreno. Pa da, što da ne? Koja radi najbolje? Pa to je sad diskutabilno. Moramo budemo najbolje. Pa to je sad diskutabilno i proslog razloga jer tu utiče mnogo faktora. Od toga, pre svega, opet da kažem, kao i u svakoj branši, politika je ta negde koja uvek određuje moment šta, gde i kako i kada bi uzeli reper, da kažem, jednu Bugarsku koja trenutno pripada Evropskoj uniji, koja je u Schengenu od 1. januara i kad uzmete naše zemlje koje su van Evropske unije, samo funkcionisanje, dostava robe, gubljenje vremena, skuplji su troškovi, sve, to je nešto, to je neki faktor koji ne možemo da uzimamo u reper kada određujemo koja je zemlja najbolja. A što se tiče, kad bi posmatrali zemlje koje imaju ronioce, da kažem, tu bi se svi iznenadili jer mi kao kopnene zemlje, da tako nazovemo, koje ne izlaze na more, koje nemaju more, imaju više registrovanih klubova i ronioca nego zemlje koje se nalaze na moru. Da, interesantno je stvarno da Srbija prvo ima veliki broj registrovanih klubova. Pitanje je koliko su aktivni, ti to čak možda bolje znaš. Pa po poslednjem nekom podatku što sam pokušao, da kažem približno, da uzmem od nekih agencija i sve, bilo je oko 164, ako se ne varam, registrovana kluba. Od toga ja verujem i po mojim saznanjima nekim što imam i sve, mislim da trenutno ne verujem da ima više od 30-ak koji su aktivni. To je neka moja procena i nešto što sam ja pokušavao, ali moje brojevi se vrti oko 40 aktivnih. 40 klubova koji daju znake života, ovo što ti rekao, 30 koji nešto kao možda više rade i realno 10 koji stvarno dobro rade. Slažem se, mogu da se složim sa time. Dobro. Mi smo ovdje zajedno proveli neko vreme, 2 dana prethodno se ovdje održavao jedan vrlo lep, zanimljiv Mares Lab događaj. Ja moram da ti kažem, znači to je nešto što ja godinama čekam da pohađam, ne samo ja i neke kolege koje su ovdje bile sa mnom. U čemu je trik? Zašto je to? Mislim, kad je bio posljednji ovakav događaj u Srbiji organizovan? Tako je, pre svega slažem se sa tobom jednim delom, apsolutno. Mares Lab je, sama reč mislim i kaže, to je jedan tehnički profesionalni seminar ili kurs, kako god da ga nazovemo, koji služi da obuči ljude i polaznike da sutra budu profesionalni serviseri Mares ronilačke opreme. Mi se ovdje bavimo isključivo sa Mares ronilačkom opremom koju mi i proizvodimo. Slažem se, posljednji kurs je bio, ako se ne varam, pre 6-7 godina, održan je u Beogradu isto. Kurs je namenjen, kao što sam rekao, ljudima koji, ko što sama reč kaže, ljudi koji koriste Mares ronilačku opremu. Nažalost,
toliki broj ljudi ima koji koristi ronilačku opremu, a opet sa druge strane, što je paradoks, imamo servisere koji iz prethodne garniture koji su završili isti ovaj seminar i ne rade servisiranje opreme, što je, mogu reći, ne samo nas kao kompanije, nego čak i kolega iz drugih kompanija koji se bave konkurentima, da ih tako nazovem, koji se bave proizvodnjom ronilačke opreme, ne polažu i ne rade te seminare. I mislim da je to, Srbija je definitivno jedna zemlja koja je sazrela za jedan ozbiljan servis centar koji će se baviti servisiranjem opreme, što ja kažem kršteno sa papirom, a ne mislim, mi uvek idemo onom logikom, ja to znam, ja sam priučen, pa ja ću to da odradim. I onda nam stalno, konstantno, svaki dan se žale i dolaze nam sa nekim zaista delovima opreme koji su uništeni od strane, što ja kažem, kvazi servisera. Da. To, nažalost, mi volimo da pribegnemo tim stvarima, ali ne treba raditi na taj način. Ima dosta, veliki broj ljudi je zainteresovan za ovaj seminar. Naravno, to su ljudi koji koriste opremu i koji ne koriste opremu, ali ono što je prioritet kompanije i što mi gledamo kao presudni faktor, to je da čovek koji treba da dođe da se prijavi na ovaj kurs je neko ko ima već našu opremu, ko koristi našu opremu, konzumira, konstantno kupuje, da može sebe da osposobi ili nekog svog, ako je veći klub, svog nekog člana, da može za potrebe njih da servisira tu opremu koju ima i koristi u klubu. Vrlo prosto i jednostavno. Da, to je slučaj sa mnom, gde je Peca ispred kluba Sebastijana, centra ronilačkog Sebastijan, mene uhvatio kao žrtvu i sad se ja plašim šta mene čeka kad se vratim u Beograd. Nećete ništa loše sačekati, slažem se, mislim da je to dobra odluka i Pece kao neko ko te... I tebe kao, ja verujem da imaš utiske posle ovog kurza koji smo prošli ovdje. Pa da, evo, baš sam pričao i sa Adijem, jednostavno, jesu mi stvarno krajnje pozitivni utisci. Mislim da bi morala tu da postoji neka svest, da se napravi neki model, da se smisli način da se ljudi motivišu da ipak na neki način da budu aktivniji. Moram da ti kažem, jednu stvar je dosta, u rodinju sam nepunih 10 godina, ali vrlo detaljno. I ja kažem, od trenutka kad sam prvi put zaronio, ja imam vrlo malo vremena van vode. Znači, više sam pod vodom nego što sam nad vodom. I imao sam i razna iskustva da radim sa nekim dilerima, sa distributerima, pokušavao sam sam neke varijante. Kurs, kao što sam ti rekao, davno jurim i hteo sam razne kurseve da upišem za opremu, ali jedna stvar je definitivno važi za zlatni standard, a to da svi kažu bez izuzetka da ubedljivo najbolji kurs za servis ronilačke opreme je Maresov kurs. Nećete se složiti oko izbora nekih oprema, neko će tvrditi da ima kvalitetniju nešto, ali kad je kurs za servisera opreme, Maresov definitivno važi kao najviši u branši. Jeste, slažem se sa time i da kažem i kao korisnik, pre nego što sam radio, pre nego što se zaposlio da radim kao predstavnik Maresa i u kompaniji, bio sam user, običan i korisnik Mares opreme, ne zato što sam u tom momentu smatrao to je najbolja oprema i najbolji suport, ne, nego jednostavno sam bio neko ko je privukao me logo, tadašnji marketing i sve to i nekako sam odrastao ko dete uz Mares masku i tako sam nastavio svoje korake. Naravno, tada su bila dva kluba velika, to je URS i KPA Beograd, ja sam bio kod Mikote u KPA. I dalje su, tako, ja to pozdravljam. I to su mi veoma dragi ljudi s kojima, ceo život sam proveo u tom ronjenju. I to su oni, da kažem, moje pionirske korake sam tamo krenuo. Kada sam kasnije stasao, zaposlio se u kompaniji, krenuo, kada sam bio zadužen i preuzeo odgovornost za ovu teritoriju, znam sad kao čovjek s ove strane, da kažem, stola kao neko iz kompanije, znam koliko kompanija ulaže, investira u ovakve kurse i u ovakve stvari. I mogu sigurno reći da, a znate i to sami, možete, što kaže, pitati korisnike, mi smo, mogu slobodno reći, jedina kompanija koja se bavi ovim delom zapadne Evrope, da nazovem. Obično mala tržišta kao što je Srbija, Crna Gora, zaista to je, što mi kažemo, Mickey Mouse tržište,
nijedna kompanija se ne bavi time i ne želi da svoje neke resurse ulaže u to, jer su na kraju rezultati koji i taj income koji dolazi kao odgovor jako mali u odnosu na neka tržišta kao što su Nemačka, Francuska. Jasno. Tako je. Mi imamo tu sreću da direktor kompanije Mares je čovjek sa naših prostora, gospodin Dušan Runjević. On nekako, on nas je uveo u to i nekako nam je preneo tu njegovu harizmu. Znači imamo vez. Tako, imamo, pa ovdje sve sa vez. Imamo tu harizmu njegovu koju on preneo na nas i mi zaista se trudimo istim tim žarom da pravimo tu, slobodno mogu reći, familijarnu priču i mi smo apsolutno otvoreni za sve. Kod nas nema slučaja ucenjivanja, nema slučaja ili si s nama ili si s nekim drugim, kao što je to trend na našim prostorima. Apsolutno su naša vrata svim normalnim ljudima otvorena i može se obratiti uvek. Ja znam da ronioci koji budu gledali ovo, pogotovo neki koji su malo iskusniji, to će sasvim sigurno hteti, pošto i dok smo bili na ovom kursu bilo je dosta interesovanja, neko se osjeti nepozvanim, neko bi hteo da prisustvuje i ja kažem, eto, sam znam, čekao sam godinama da dođem do ovoga. Kolega koji je bio sa mnom također. I ajde, šta možemo da kažemo ljudima koji žele da završe ovaj kurs? Da, kada ga mogu očekivati ponovo u Srbiji? Kako uopšte da se pojave na nekoj listi ili da budu uzeti u obzir, mislim? Vrlo prosto i jednostavno stvari funkcioniš. Kao što sam rekao na početku razgovora, mi pravo, da kažem, prvenstva, prijave za kurs i sve dajemo ljudima koji koriste našu opremu, klubovima i centrima koji su vezani za nas i kupuju i koriste našu opremu i šopovi koji kupuju i koriste našu opremu. Jer smatram da je to potpuno fair i pošteno da se prvo da njima prilika, jer oni žive od toga rade. Tako je, najlogičnije. S druge strane, uvek ovo, ne kažem sada smo mi odradili ovaj kurs i više ga neće biti. Ako se budu stvorili uslovi i potreba za još, da kažem, dodatnih servisera, pošto smo mi po prirodi lenj narod, kao i okolina kod nas, ja verujem da će se jednog momenta zasititi tržište sa serviserima i da ćemo imati kvalitetne servisere, bar pričam što se tiče Mares opreme, da mogu da zaista na kvalitetan način i dobar način servisiraju svoju opremu. Tako da imamo opet tu sreću što trenutno instruktor, trener koji se bavi obukom servisera za Mares opremu je iz Kragujevca Ivan Stanković, koji je u kompaniji dobio status da sad regionalno drži ove seminare, što znači da ćemo imati mogućnost da češće radimo ovakve seminare i što kaže Mares Lab radionicu. Tako da verujem da će u perspektivi biti još prilike za tako nešto. Kako neko uopšte da se prijavi? Kako neko da... Vrlo prosto i jednostavno. Sa svojim lokalnim ronilačkim centrom s kojim roni, može preko njih. Ako taj ronilački centar, bez obzira da li sarađuje sa Maresom ili ne, on apsolutno može uvek da pošalje mail, da kontaktira. Moje mailove svi znaju, uglavnom me svi znaju iz ronjenja i sve. U krajnjoj liniji ima i Maresov sajt, zvanični sajt preko kojeg se mogu obratiti ako ne mogu da nađu moj kontakt i odmah će mi kolege iz head office proslediti to i bit će kontaktirani sigurno 24 sata, jer mi zaista gledamo i trudimo se da budemo 24/7 ili 7/24 dostupni svima. Eto, znači ako želite da se prijavite na kurs, to je neki put, ne znam kada će biti, ja sam se načekovala. Biće do kraja godine, po planu bi trebalo da bude još jedno. Ovo već optimistički zvuči, ali jednu stvar zaista moram da potvrdim. Što se tiče organizacije ovog kursa, u danima koje su mu prethodili, i to kompletna organizacijna ekipa je bila vrlo ekspeditivna. Imali ste do duše par trik momenata, kao recimo uvodni test koji se rešava za pola sata. Tako je. Da. Pa da vas opustim. Da, pa to. Ali zaista je sve bilo na nivou. Ovaj događaj, mislim da je, bio sam ja sa svoje obuke instruktorske završio u Nemačkoj, negde. Ovo je stvarno impresivno, zaista impresivno, znači tu stvarno svaka pohvala. Dobro, malo smo radili obuke, Mares, sad malo pričaj šta je sa SSI-em. I tu je vrlo jednostavno priča, što kaže, SSI je
mlada firma, relativno mlada, mislim, nije mlada po godinama, postoji već, ovo je 52. godina. Godišnjica. Tako je bilo, je pretprošle godine 50 godina bilo. Oni su bili isto kao što i većina asocijacija postoje ronilačkih i sve, tako su i oni bili sami za sebe, to je bilo njih, ako se ne varam, 4 suvlasnika. Pojavili su se na berzi kao firma, kompanija koja želi da se proda, da dalje napreduje, da investira. Mi smo nekako prepoznali, pošto uvek se trudimo, kompanija uvek head, da kažem naša mama firma i Mares, uvek se trudimo da prepoznamo neke stvari, inovacije i moramo da budemo, što ja kažem, korak napred. I board direktora koji sedi tamo, a koji su, by the way, Nemci i nemačka škola, to je opšte poznato. Oni su odlučili da ljude treba edukovati i što se tiče opreme i svega kroz školu, ali kroz kvalitetnu školu. Postoji sijaset asocijacija, kao što i sam znaš, ja uvek kažem, svako će te naučiti da roniš, da li je SSI, da li je PADI, da li je PSS, uopšte ne bi to. CMAS, sve su to validne asocijacije koje su naravno, koje pripadaju RSTC-u i koji imaju dozvolu, da kažem, da rade. Ono što je bitno, s druge strane, je instruktor, on nosi najveće, da kažem, najveći, ja ga zovem dželat, on odlučuje kojim putem ćeš ti nastaviti da ideš ili nećeš da ideš u ronjenju. I najveći problem je negde kompanija videla da, na primjer, da uzmemo broj od 40 ronioca koji se prijavi na kurs i 1 ili 2 ostaju u ronjenju. Znači, 1 ili 2 osobe ostaju u ronjenju, svi drugi se opredeljuju za neke druge sportove. I mi smo to, da kažem, to jest board direktora naših je i ljudi koji su istraživali, to su vidjeli da je krucijalan ključ instruktor. Znači, neko ko treba da tebe zadrži u ronjenju, da ti dalje daje obuku i da kontinuirano radi sa tobom. Tako smo i došli na ideju da kupimo SSI i ta akvizicija se desila pre, ako se ne varam, 7-8 godina. Od tog momenta do sada SSI je, da ne pričamo o brojima i sve, postao lider u svetu što se tiče zaista ronilačke industrije i obuke i ono što mi se jako sviđa u odnosu na druge asocijacije, ja to uvek volim da istaknem, nećemo pričati o cenama, o kvalitetu, svi su dobri, kao što sam rekao, asocijacije, ali ono što je dobro je što kompanija konstantno investira u materijale. Znači, kod nas postoje ti didaktički materijali koji prati video, prati teorija. Za svaki naš kurs postoji ozbiljna literatura. Znači, nije to nikakva skripta ili nešto da vi pročitate, nego ozbiljna literatura. I kod nas, u odnosu na druge asocijacije, ne postoje freelanceri. Svaki instruktor, baš zbog kvaliteta kontrole rada, svaki instruktor koji se bavi obukom ronioca mora da pripada nekom ronilačkom centru. Znači, ne može da radi kao freelancer, da ode, na primjer, na Zaovinsko jezero, otvori gepek i odradi kurs. To ne postoji kod nas. Mora da prijavi i da bude prijavljen preko ronilačkog centra i da sve bude po, što se kaže, ISO standardu. Pa Nemci. Tako je. Negde, ti znaš, ja sam i PADI instruktor, ja sam u PADI svakako i počeo. U SSI sam ušao preko bivšeg kluba i preko Pece, naravno, koji me nije pustio tada. Kako se zove? I to je jedan uspešan, da kažem, vrlo dobar i zdrav odnos. Negde, definitivno, ne samo kad sam ja u pitanju, nego posmatrajući ovako, sluškajući sve forome, grupe, sve kanale koje ja pratim, definitivno SSI počinje da dobija, da dominira. Čak i kada sam ja polagao svoj instruktorski kurs u Nemačkoj i kad sam bio na IDC-u, pitao sam svog instruktora, odveo me na jedan divan bazen i to je, sam rekao, primetio da mi ovde završamo PADI kurse, da su ovde sve SSI marketinški materijali. Negde se uvek provlači priča tržišnih udela koja je popularna među instruktorima i to. Mene sada zanima, pošto si ipak čovjek koji bi to trebao da znaš, da li imate realnu cifru? Pošto ja, na primjer, SSI u Evropi, ja sam shvatio strategiju, znači ovde je krenulo kapilarno da se širi, vrlo uspešna, kvalitetna strategija, znači da ne kažem SSI se širi ko pošast, ima ga svugde. Tako je. Ali
mene zanima taj moment, da li znaš sada u odnosu na pad je bio dominantna na globalnom nivou, Kinezi su ih kupili ako se ne varam. Da, pad je nekoliko puta već imao te akvizicije, pošto su oni akcionarsko društvo i oni su kompanija koja naravno kao i svaka kompanija, na kraju i mi, gledaju da na kraju godine ostvaruju profit. I mislim svaka firma to na kraju, to nam je svima cilj. Naravno kao i vama, kao i nama. Ono što je dominantno i što se vidi sada kroz ovaj period, da kažem 9-10 godina unazad, je da smo apsolutno teritoriju Evrope, kao što dobro si to primetio, da je apsolutno SSI dominantan u odnosu na PADI. Uzimam PADI kao reper, jer je PADI bio neko ko je bio nedostižan, jeste nepomerljiv i jednostavno lider u ovoj industriji. U Americi su još uvek oni lider i jedan deo Azije, drugi deo već pripada nama i jako su nas se blizu približile brojke. U ostalim regijama mislim da nije uopšte upitno. To se vidi u krajnjem slučaju kad se ode na sajt SSI i sve, pošto kod nas imaju svi registrovani ronilački centri. Tačno ćete vidjeti u svakoj zemlji koliko ima ronilačkih centara koji su aktivni i koji rade po SSI. Tako da... Ne, definitivno to stvari šta je meni bio znak da vrag odno šalu kad su u Egiptu počelo pojavljivati SSI centri i definitivno tamo su stvarno bili dosta Pad je bio tamo, i CMAS, mislim da su bili... Neprikosnoveni, da. Ali to je ta slika počela se menja i to su dovoljni signali. Sada ja bi kao korisnik da možda ljudima i objasnim šta je ono što se meni stvarno svidelo i tu apsolutno govoriš istinu, materijali koje imate su sve bolji i bolji. Nikada nisu bili loši, ali se stvarno stalno unapređuju. Ima tu prostora za neke ispravke. Uvek je živa stvar. Da. Posebno me oduševila i definitivno kupila prošlogodišnja akcija da same instruktore ponuđen veliki broj potpuno besplatnih do edukacija, što je nama instruktorima omogućilo da imamo veći broj specijalnosti i da proširimo paletu svojih usluga koje nudimo. Nevezano od toga da ćemo mi da zaradimo ili ne, mnogo je dobro i da ljudi mogu da rade na sebi, da mogu da unapređuju svoje znanja. Ne kažem isto neke specijalne stvari koje možda već nama nisu bile bliske, a ovog puta su vrlo lepo sažvakane i materijali su zaista fantastični. I tu stvarno svaka čast pohvala, tu stoji. Ja definitivno još uvek sedim na dve stolice, ali naravno činjenica je da SSI pogotovo preko Sebastijana, mislim da će uskoro Sebastijan da mi zavrne uši trajno. Ne mora, mi to ne tražimo. Ne, pa da, ovo definitivno te vodi jer je olakšavati puno materijale koji su prevedeni, materijali koji nisu, pristupačnost materijala, olakšano je dosta toga, ali da ne reklamiram sad, ne želim da ga reklamiram previše, da. Stvarno stoji sve što si rekao. Dobro, reci mi još jednu stvar. Rekli smo sve što se tiče Maresa i mislim da je ovaj razgovor pre svega ljudima koji su u branši interesantan, ali ajde sada da izvučemo i nešto interesantno za ove krajnje korisnice našeg klijentela. Recimo ovdje imamo ovu jednu masku. Tako je. To je nova maska, kako sam shvatio. Apsolutno, to je nova maska, kao i nova diselica, tu su negdje i peraje iza nas, ja mislim da su tamo. U tonusu. U tonusu, tako je. To je, kao što sam rekao na početku razgovora, kompanija mora da bude up to date i da bude jedan korak ispred drugih. Tako da, pre par godina smo i dobili nagradu za kompaniju koja zaista mnogo inovacije unosi u svetu ronjenja i sve. Tu bi zaista želeo da napomenem i naš ispitivački centar koji se nalazi u Rapalu za određenu opremu koju koriste i neke druge kompanije koje se bave, koje su naši konkurenti, a koriste naše usluge, kao i policija i vojska što ispituju njihovu opremu, tako da zaista jedan ozbiljan tim kolega i dobrih ljudi s kojima ja živim bez malo 9 godina, radi na svemu tome i trudi se da uvek nešto novo ponudi tržištu. Sa druge strane, ono što mogu reći zaista da je super i što nas možda i čini, da kažem tako, liderom u ovoj industriji je to što smo naučili da slušamo tržište. To je jedna od stvari koja je jako bitna, pogotovo u ovom našem sportu, jer ako mi nemamo feedback od naših instruktora i naših usera koji koriste našu opremu,
Možemo mi da izmislimo i ovakvu masku i onakvu masku, ako ta maska ne radi posao kakav treba da radi i ako taj krajnji korisnik nije zadovoljan, onda znači da nismo radili dobar domaći. To je definitivno. Tako da jako dobro preko nas, da kažem, ljudi koji smo na terenu, koji tamo i direktori rone. I to svaki dan rone. To je jednostavno u opisu nam je posla to. I trudimo se da uvek sve te feedbacke sa tržišta skupimo tamo našim kolegama i produkt menadžerima koji se bave proizvodnjom tih artikala, da mogu da menjaju i sve. I uvek ćete čuti, imali ste vi prilike kad pričate s nekim, kaže ova maska je najgora, ova peraje su najgore i sve. To je subjektivno mišljenje. I poštujem svačije mišljenje. Nekome to odgovara, nekom ne odgovara. Isto tako, sve je to živa stvar. To je čovek napravio, čovek smislio, čovek proizveo, još uvek nije robot. I mislim da... Tako je, kako idemo, bit će i toga. I uvek kad date neki feedback da treba nešto da se promeni, to zaista neko u kompaniji uvažava. I to je ono što mislim što nas drži budnim i što nas drži još uvek na liderskoj poziciji. Znači, 4-6 maska je zapravo rezultat. Tako je, to je jedna maska koju imat ćete prilike, pošto mi mogu slobodno reći da smo jedina kompanija koja radi to na taj način. Mi organizujemo, svaki regionalni predstavnik u svojoj regiji organizuje demo day. To je oprema koju mi donesemo klubovima i našim saradnicima gratis i damo im da koriste, da promovišu tu opremu kod svojih članova. Da neki krajnji korisnik ronioc koji je, na primjer, u klubu određenom, može da dođe za taj dan kada smo organizovali demo day, da uzme bilo koju masku, bilo koji regulator, bilo koji kompjuter, da ga stavi na ruku, da zaroni sa njime, da kad završi ronjenje da svoje utiske o tom artiklu i kupi ga i naruči preko ovlašćenog distributera, dilera ili centra. Znači, to niko ne radi na taj način. Ja mislim da to nema nigde da uđeš u prodavnicu ronilačke opreme ili klub, da ti neko da opremu da probaš, ti da izabereš. To mislim da je teško. Da, pogotovo kod nas definitivno nema. Ništa, ajde se potrudimo da na kanalima koje ja vodim buduće znamo bilo gde da se organizuju ti demo devi, da promovišemo, se stvarno trudimo. Može. Evo sad ti obećavam da sljedeći demo day koji bude rađen i sve, bit ćete pozvani, bit ćete naši gosti i probat ćete svu tu opremu. A mi ćemo svakako imati još neki susret. Možeš upoznati Bivel porodicu, za koju sam ja također vezan kao i za Pecu, i plivački klub Slobodan stil. Mislim da imamo puno prostora za saradnju i da će biti vrlo interesantno. Apsolutno. Napomenuo bi samo još jedan deo. Opet ne želim mnogo da idemo u reklamu i sve. Jedna od stvari koju je kompanija kupila i akvizicija koja se desila u doba korone, kad je bilo ceo svet kad je stao, mi smo tada investirali i kupili smo ZOX. ZOX je jedna plivačka kompanija, da kažem britansko-australijska. Oni su zaista lideri u što se tiče plivačke opreme u Australiji, u Velikoj Britaniji i pojedinim zemljama. Sada su preko nas prvi put dostupni i na našem tržištu. Čak ih ima i kod nas i u Beogradu. Imamo čak i ovlašćenog dilera koji se nalazi, 11.3 se zovu. Oni su inače prošle godine organizovali triatlon na Adi Ciganliji, prvi Ironman što je bio u Beogradu. Fenomenalan je bio. I to bih želeo da napomenem, tako da i to jedan segment, kao što sam rekao, vezano za vodu sve. Fantastično. Kaže, just add water. Just add water. Puno ti hvala, nadam se da ćemo se još vidjeti i roniti pre svega. To svakako. Više volim tamo nego ovdje.